Ajde svi na noge, ajde, mrdnite se, šta ste se svi uspavali? Aleks, ajde, kreni da usisavaš, pogledaj kakva prašina, fuh, pogledaj, još i alergiju da dobijem. Larisa, mogla bi malo da kreneš da radiš nešto? Imaš tehničko, imaš da crtaš nešto iz tehničkog, imaš matematiku, novu lekciju. Ajde, Emily, sredi sobu svoju. U redu, evo, sad ću. I pokupi igračke malo. Tata, možemo malo da stavimo na pauzu. Mnogo naređuje, a subota je. A, o čemu ti priča? Čekaj, stani, bre, vidim, gledam neke cene u Lidlu. Čekaj, bre, da vidim samo ovu cenu ovog trimera za vikendicu. Paš me nešto, mnogo mi se sviđa. Jese, baš kao sad ćemo da idemo u Lidlu kupovinu, a i na vikendicu, mislim, nećemo nigde da idemo. Tako da, ajde, pokrećite se. Mama, tata, možemo malo da stavimo na pauzu? Mnogo naređuje, a subota je. Želim da se odmorim malo. A vi slušate uopšte? Pauza challenge. A? Ja prihvatam, može. Ko je tebe šta pitao? Može, prihvatam. Pauza challenge. Da li ste za to da mama ide na pauza challenge? Da! Da! Juhu, super, prihvatam vas, ali 24 sata. Ova cena ovog trimera me zaista izluđuje. Pazi kako je lepa cena. Pa ljudi, odoh ja na pauza challenge. Idem na terasu i nemojte me tražiti do sutra ujutru. Zdravo! Šta bi, o čemu se ovdje radi? Kakav divan dan, sunčan, kakav mir, tišina. Tu je moja ležaljka, ponela sam hranu, časopis, muziku da slušam. Ja, što ću da se odmorim, što neće niko da me uznemirava. Pravi raj na zemlji. Ajde se raspakujem. Gde je ta kafa više? Čekam je pola sata. Gde je mama? Je li neko video mamu? Mama je na pauzi. Gde je mama? Na pauzi. Od kad? Rekla je već. Kako ne slušaš ništa? Pa dobro, ajde, ako je rekla, ne veze. Idi sam spremi kafu. Ja da spremim kafu? Da. Aha, dobro. Larisa! Kako mogu da vidim koliko imam lajkova i followera na TikToku? Pa je li imaš prvo TikTok? Da, instalirala sam ga. Prvo imaš skroz dole, home, pa da praviš videe, pa da nešto tražiš, ideš ono skroz. E, da može to malo tiše. Jel imate vi uopšte nešto da učite? Nemamo ništa da učite. Kako nemate ništa da učite, pa po ceo dan bi trebalo da imate neki na TV-u neki program za vas. Pa danas su rekao da nemamo program. Pa dobro, imate neki domaći za sutra, za juče, za preključe, za nako sutra? Ne. Šta je sa ovim prokletim kompjuterom? Opet neće da se digne kako treba, ja treba da završim ovaj video za sutra za Barbijanu, nikako da se digne. Tata, hoću da vozim bicikl. Kakav bicikl? Viš da neće da mi se digne kompjuter? Tata, možda mi namestiš bazen na tavanu. A, pitaj mamu, idi pitaj mamu. Čekaj bre, šta je sad? Ali ti si danas glavni. Ko je glavni? Ti. Ma ja sam uvek glavni, mani me sada. Ti trebaš danas i da kuvaš i da nam govoriš Molim. Što da radimo. Ajde, idi, skuvajte nešto za ručak. Ti trebaš da kuvaš, tata. Čekaj da se digne ova, inače nema Barbijane sutra. Larisa, sad je moj red. Ne može, ovo je moj bicikl. Ti nateraj tatu da stavi i namesti tvoj bicikl. Tata, ajde požuri, gladna sam. Ti imam samo dve ruke, čekaj, stani, ovo će da vozi. Šta ti hoćeš sada? Ja hoću takođe. Dobro, ajde sad, Larisa, ajde siđi ti sa bicikla. Sad neću. Pa kako nećeš? Pa ajde, moraš. Ne moram. Onda ću ja sesti nazad. Ajde, sedi ti nazad. Da.
Tata, sad sam jako gladna. Ja. Pa dobro, ajde, evo sad ćemo nešto da skuvamo. Ajde, sad ćemo. Ali koliko je sati? Pa 5 sati je, šta sad? Mama uvek kuva u 2. Pa? Danas je drugačije, sad sam ja kuvar. Ajde, idemo ovaj u kuhinju, ali onda morate da mi pomognete. Okej. Okay. Dobro, gde su ovde lonci? Gde je ovde? Gde su špageti? Šta je ovo? Ja ništa ne mogu ovde da nađem. Može neko od vas dvije da mi pomogne? Ni ja nemam pojma. Pa nijem. Kako ona to radi u kuhinji kad ja nemam blage veze šta se gde nalazi? Pa znam da vadi iz ove fioke nešto. Nemam pojma. A čekaj, koja fioka? Treća, valjda. A gde je ona biše otišla, mama? Jel može neko da mi pomogne? Na pauzi. Kakva pauza? Ženo, dolazi vamo! A gde je ono uopšte? Na terasi, sunče se uživa dok se mi ovde patimo sa kuhinjom. A sve vrijeme je na terasi? Da. Idi zovite mamu da dođe pod hitno, ja sam gladan, ja ne znam gde se šta nalazi u ovoj kuhinji. E pa danas moramo da kuvamo, ajde tata, pomoći ćemo ti. Pa dobro, ajde pronađite stvari. Ja znam samo da sipam vodu i da stavim na škoret. Ja sam se setila, evo ovde drži mama lonce i varljače. A gde su poklopci? Poklopci su, mislim, u sledećoj fioci. I jasno gde se nalaze svi ti ovi šerpe, lonci, poklopci. Pogledaj ovo dole. Dođite, deca, da vidite kako mama ostavlja posuđe u ovoj sudoperi. Sada ovde bogatac ne može da se snađe. A ne mogu da priđem vodi, kako da sipam vodu, bre? Alo, jao, gde je ova žena? 24, koliko sati? 24 sata. 24 sata na terasi, pa neka ostane na terasi, ima da se smrzne noćas. Ali aj sada, idemo čebe. Polako. Hm? Ponela je čebe, ponela je sve. Sve je ponela? Sve je ponela, čak dobro. I hranu je sve. Jel ponela je sunđer, ne mogu da nađem sunđer, gde je sunđer? Koliko je sunđer ovaj star ovde? Daj mi neki novi sunđer, ona ne može da nađe. Nismo kupili. Nismo kupili? Nismo kupili. A kad smo trebali da kupimo? Trebao si ti danas da odeš u prodavnicu. Aha, dobro, ne veze, onda je sve u redu. I špagete smo trebali da kupimo. A šta ćemo onda da jedemo? Pa mama ima ovde malo starog pirinča. Aha, el žuti? Ne, beli je, ja neću to da jedem. Pa šta onda da ti kuvam ako nećeš ovo? Daj mi čokoladicu. E dobro, ajde čokoladicu. Emili, šta ćeš ti da jedeš? Pa ja bi isto. Dve čokoladice, super! Super ručak, ovo nikad bolji ručak u životu nije. Tata, da li možeš da samo malo da mi uradiš domaći, samo da mi izdiktiraš odgovore? O čemu? Iz biologije o nekim belim cvetićima, pa u belim cvetićima ima kao neke tačkice, ljubičaste, i onda preko neka zelena mahovina, pa nemam pojma šta. Trebam da opišem tu biljku i kako se ona zove. Ja pokušavam da vratim mamu. Daj mi taj daljinski, molim te, ja da vratim mamu. Daj mi, molim te. Gde se ona pritiska mame? Ili ima negde dugme za mamu, povratak mame nazad?